Ćao, ja sam Maja, vi se nalazite na kanalu Maš Beauty. Danas tema, večita dilema, obrve za 2-3 minuta ili ne. Pošto svi znamo da niko nema savršene obrve i da svi mi mučimo muku, to jeste devojke mučimo muku, kako da odredimo obrve, kako da nam budu najlepše i da li je moguće uraditi obrve za 2 minuta. I zato ću ja danas da vam predstavim neko pomagalo koje će nam možda pomoći da odredimo obrve za 2 minuta, ali vidjet ćemo naravno. Tako da ako želite da vidite da li smo uspjeli ili ne, ostanite da gledate. E sad, ja moram da skinem ove moje, pošto ja već imam urađene obrve, moram da skinem senku da bih probala. Prije toga ću da vam predstavim kako izgleda proizvod. Dakle, meni se čini da se čita ENEY by Kiss. U principu, imate pakovanje kada ga otvorite, iako se jako teško otvara. Dakle, kada ga otvorite, ovdje je senka. Ovdje dobijate dva dela da nacrtate obrve koje izgledaju ovako. To su obični sunđeri koji se izvlače i naravno peru. I to koristite kao šablon za obrve. Tako da idem da skinem obrve pa ćemo da se vratimo. E, pošto ja imam istetovirane obrve, to će biti malo teža situacija. Ali sad ćemo da vidimo. Dakle, uzimam ovaj šablon i otvaram ovo. I radim ovo. Možda bi trebalo malo da... E, dakle, to izgleda ovako. E, sad ćemo da uzmemo ogledalce i da sačekamo trenutak istine da vidimo šta se dešava. Dakle, prvo ću da prislonim, pa ću da uradim ovo. Ja sam to vidjela kod, čini mi se, Manny MUA ili Jeffree Star, ne mogu da se setim, ali naći ću video pa ću da vam ostavim dole. Dakle, prvo ću da prislonim da bih pogodila. Pa ću da uradim ovo. Pa, možda bi mi i odgovaralo, samo mi se ovdje vidi malo, ta moja istetovirana obrva, ali ovo je vrh! Dakle, ovo je vrh. Kao meni ovo super izgleda. I eto, dobila sam to. E, sad ću opet, isto kao malo pre, prislonim i ovo. Mada ja šta god radim na levu stranu, kad stavljam trepavice ili bilo šta, ja se tako nekako spetljam i nekako sve mi bude onako teško. E, sad ćemo da vidimo. Ovdje sam malo pogrešila, a i nije mi se lepo ocrtalo. Sad ću da vidim, možda nisam uzela dovoljno. Možda nisam uzela jednostavno dovoljno. Ova desna mi je ispala fantastično, ali rekla sam vam, znači ja na levu stranu nešto sve radim naopako. I sad ćemo da vidimo. Malo su mi deblje nego inače. I prosto nemam kraj. Nešto mi se s krajičkom desilo. Debele su mi na kraju. Ova mi je super ispala na ivici, a ova mi je ispala malo deblje, ali ovo je vrh. Ovo je fantastično. Nisam lepo ni prislonila, nisam lepo ni pritisla, fora je u tome da imate malo jači pritisak. I znači da radite ovako, da idete pritisak, znači od početka obrve ka kraju i da radite ovo i da bi vam se lepo oslikalo. I što idem lepo da se pogledam i onda se vraćam da kažem moj konačan utisak. Evo, vratila sam se. Dakle, ja mislim da je ovaj proizvod fantastičan. Bukvalno, mislim da vam treba jedno minut za cele obrve. Dakle, plus što mi se jako dopada što se ovi sunđeri vade i što mogu da se operu, da se dezinfikuju i ostalo. To je prva stvar. Druga stvar, boja mi je fantastična. Čini mi se da ima samo u dve boje, ovaj i crni. I čini mi se da ovo može recimo za plavuše i za brinete, a crni naravno za crnke. Tako da meni je ovo fantastično. Piše da ima... Gdje piše gramaža?
Da, 6 grama ima, napravljeno je u Koreji i 24 meseca mu je rok trajanja od otvaranja. Ovo je tamno brown. Moguće da ima još neka nijansa. Meni se čini da sam ja videla da ima samo dve nijanse, ali nemojte me držati za reč. Ja ću da vam ostavim link ispod videa. Prosto da biste videli cenu, da biste videli gde ima da se nabavi. Čini meni se ovaj proizvod jako, jako dopada. Čini mi se da je jako praktično, pogotovo ako nemate mnogo vremena da crtate obrve. Da ih crtate olovkom, pa da ih popunjavate senkom, pa ostalo. Ovo mislim da je fantastičan proizvod za vas, ako ste prosto u manjku sa vremenom kao i većina žena. Tako da, eto, pišite mi u komentarima da li vam se svidio ovaj proizvod i ako ste probali kakvi su vaši utisci i vidimo se naravno u sledećem. Ćao!